Не бе, лобе. Леле, куде сте бе, приятели? Нема нестала струя, ало ово може да играмо. Подесио сам, хаковал сам там неки сервери, неки курчеви. Данас ќе играмо едну игрицу, зебавам се. Јебачите уста. Тако е. Брш ќе бем вас уста, оба двојки. Da, napravili smo malo, izmenili smo malo, kako da ga kažem, kako se to i kaže? Option. Jebalo te option. Znači, kako igramo neku horiricu, ovo ko će od uvek sad bude. Mrak će bude ovde, iza sam će mi se ovaj faca vidi i ovaj siske ove seksi. Znači, danas igramo s ovi banzovi koji iste predstavite se u prošli klip, se nisi predstavio, bem te od upe hošta prsko. Unsubscribe i na ovog drugog banzova tu i dislike da mu udarite. Zabavam se, ću vam ostavim link u deskripciju pa gi posetite. Alo! E, ja sam krenuo sad sa snimanje ovaj gameplay, a sad sam s facecam sam pričio sve, aj, koji je ovaj server? Jebao te 10, kude si tu stavio 10 jebem te usta. Jeep. Da ljudi moji, samo što želim da kažem i kod mene će biti ovako kad igram horror igrice, ja znam koji je. Evo, kanal Gio Manula, Gano. Vidite ga, Joker. Stani, pardon, vidite lampicu imam i da ljudi moji, ovo će da bude mnogo dobro. Jer... Mnogo mi se počuju. U mnogo i veliki se... Aaaa, šalim se mi. Ne, te usta, ti će na mene zemlje, ne, te usta. Ljudi moji, i da, ovo je predobra igrica, znači Slendy Tabis 2, 3, Kec je živo govno. Ko si turio te ili nije? Ko, ja? Ti, je veli te u drugu. Ja kupio skin za džabe. Kupio skin za kurac za moj. Ne znam kako izgledam, kako izgledam? No, ružno. Moj kurac. Pa lepo vas pitam. Ne, sad će ovaj izleti Bemlim u familiju. Ajde, izleti, ja sam s tobom. Da, ljudi moji, što želim da kažem jeste da bit će puno epizoda ove igrice, puno. Kaže ove igrice? Dobro, sledi tabis retandis. E ovamo, ovamo, ovamo je vega, vega. Tu je vema su duke. A! Je! Kurave! Kurava se što se sjebe mulj. Kako laža, vidim ga dole trčkara smrdlja. Praši je vete, bio sam gore vente usta glupa. U još pet ni fali. Znači da dovolite, imamo mapu, tako da nemoj da očekujte sve jedno isto da bude. Tako je, bit će koliko? Ja, jebe! Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, beži, beži. Gde? Pa, da li nije bio to? Vidite ovaj majmun. Luka, pička. Šta više od mene hoćeš? Konju jedan raspasani. Ovo je vega, još jedno! Još dva! Još tri konje. Još dva, još dva, još dva, našli. Sada će mi ovaj izletit ću mu jebem familiju u kličku. Eno ga, vidio sam ga, vidio sam ga. Neću da mu jebem posu visak. I bro da mu ga poređem celu porodicu. Jebem ne mu zaraz. Duga. Ode koja se vrtim ovde! Koje je ovo? No si glup. AH! Aha. Ti familiju. Ne, nije ja pa rekao to on. Debra, ajde trči. Mogu da trčim, već mi izleti i meni te ustao. Još jedan! Kude je sad taj? Nemam pojma, ja evo tražim ga. Ja naštam ga, neću još da ga pokupim. Ne, alo ga, jebaću te usta. Ja se vratim u krog. Čekaj, nije zanimljivo. Kude nije, to mi će promenim ono i treba. Da ga uzim, a? Mi ga ben. To je ben, kurac! Pum, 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 a sad pokupim. Prošli put kad smo igrali, nismo mogli nijedno da skupimo. Tako ljudi moji, danas sada idemo koje mapa, kažete. Čekaj, stani, ja pravim. Uđite u ovaj server 10. Ček da kažem, ako bi se svidjela ovaj mapa, napišite dole da znam da li da... Ljudi, moj novi telefon došao, haha! Deckove! Piš ovaj... Geo! Izemi kurac! Ovo je Honor, konju! Pa jarn, kad kupiš Geo Tel... Geo, Geo Tel! E, ajde uđite na server 10. Jeste, ja sam ušao. O, ovo je mnogo strašna mapa. Što ovdje pusti? Ne, ja pa uđem na 690. Koliko si glup te, bro, što si glup? Pa nije glup, on je retardiran. Jesam, brat, normalno sam promijenio. Ovo treba da nas ima više da bi mogli da prelazimo. Troje nije toliko zanimljivo, kad nas ima 6. Prošli put smo ja i ovaj išli, pa si ja u straku, gde sam? Evo ga. Gde si be, cigamen? Cigamen. Rasistamen. Ja ga čujem. Čuviš i koji ovaj prisiću mu? Da, imenio sam ljudku po ušu
Koliko ima se u Serelstra? Kome kaže, dakle, meni? A ja sam seksi. Ti si rasist. Našao sam još jedno, dve. Ja sam... I evo sad će da iskočim. Evo i treći će treći. Jako banzova. Ja sam ti plus i minus, plus i ove, plus i minus devojke. Plus i minus, plus i minus zočka, oh, jebem ti sranje, zemas. Plus, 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 plus. Evo ga, reži Aleksu. Begaj! Begaj! Eh, mora pokupiti. Vaša, spokupi to i nemoj da ješ govna. Ajde, požuri. Ajde, mogu se spokupiti. Ja sam spokupiti. Idem li te usta. Ne, vam. E, brad, ja piljuš tebe, brad. E, nekad me pratiš, tu i sreća najveća, ja sam ti Italija. Italija, on je pizza, la pizza. Yeah. Buongiorno italiano, messere. Come la pizza, buoni italiano, capricciosi. Evo, ja sam našao, evo, ja mislim da sam pobedio. Nisam. Gde si pobedio? Kaže, ja mislim da sam pobedio. E, našao sam pobedio. Pobeda. Uplatio se ove senke, lele. Idemo na server 10 ponovo. A? Da, ljudi moji. Sad ću nađem ovaj. E, ona ko, da bude po drveća. Idi na klasik, na Islandi klasik onaj kurac. To je nešto najgore. E, pa, glubo, mogo je mala mapa, vrat. Ovo je fora da se traje duže klik. Ljudi moji, znate koliko je lakše... To, to, ludko je demno. E, znate koliko je lakše snimati ovako kad držiš ovo? Ne, se vrdiš oko drvo. Čekaj, majmune. Jebaću te. Kudeće ovo? Pratite me, znam mapu. Pratite majmuni, majmuni. Ja znam mapu. Samo gasi svetlo i upali desni klik, mnogo ti je lakše. A? Evo ga jedan, znaš što. Ali zvuk. E, ja sam našao lika ovog čudovište. Gde si ga našao? Sad on bi te pojurio, jebem te u dupe, glupo. Kude je ovaj? Tamo je levo. Ja sam ga čuo, ja sam ga čuo, čuj pardon. Vidio sam ga fat, vidio sam ga, on je ljubičan. Dupence, leva, desna, kriška. Odmrta sam. Da, ljudi moji, imam skin. E, samo ne znam kako izgledam. Vidjet ću... On na kraj epizodu je rekao da ima skin. Nisam rekao na kraj epizodu, na početku. Adorable. Ma kuda je, mi sam što počesmo ovo 20 minuta da će snimamo. 7 minuta i 44 sekunde snimamo. U isto vreme smo počeli. I meni je trebalo. 47, 48. 51, 52. Meni ide 83, 84. Sada je... Kurac. Kurac. Ja vas pratim, ja kao ono vrate ono... Vidio se! Begi nemo p***u rođem od tebe, veli. Tuđe veli, daj za glavnice. Ja sam, meni, ja volim kad se on nervira, znači to je... Da se čovjek smeje. Di, ajmo vam, ajmo vam, ajmo vam. Ajde. Gde? Gde si ti sad nisam vidio? Alo, tuđe veli! Čekaj! Šalim se, ne može ovde. Alo bre, ljudi bre, čekaj. Ne, Aleksa, stvarno, brate... Izeš mi ti kurac. Hendikipirano, dete. Ovo da mi izvede. Ima autizam, ljudi, on je autizam. To ti je gradacija, Aleksa, Luka, Ognjen. Nije. Aj, nešto vidim zeleno svetli. Nije, eno, to je pa to je ovi što treba da nas jure. Ajmo kod njega, ajmo kod njega. Ajde. Bebe, bebe, sove! Ajde, dođi. Puši joj, bebe, bebe. To je gradacija. Jebala ti. Aleksa, Gio, mislim ide Aleksa Lepotan, Gio najjači i najpametnija. Jas najveći sam kurac. Vi to i u životu neće imati. Nikada neće urasti. Nisu ovo, ovo rupčevu. Ovo je glič. Nije glič. Evo ga gore jedan, znaš što. Kada ti dođeš bevde? Ha! Aha. Puši jebem ti familiju. Ko je ovo? Puši jebem te usta. Ja sam se zaglavio. Kude ste? Dođi, ti šta smo našli? Ja sam se zaglavio. Čekaj, neko zvoni. Upao sam u zemlju, brate, ovo je kvar. Meni je crveno sve dole, šta je ovo? Jesi upao unutra? Da, ja sam unutra. What, tajni prolaz je ovo. Ja sam se ubagovao. Majka! Eno ga, eno ga, vidim ga. Ja moram da izađem i ponovno da uđem, ne može. Sve mi toči. Ja ga gledam, spiktetam ga, eno ga kod drvo. Da iskršim. Sad naš... Vidio mi, juri me. Aleksa, beži za mene. A,
Već 10 minuta snimam, znači like, bacite jedan like, kod mene će biti 3 facecama. 3 facecama, 3 ludaka, 3 retardirana čoveka. Jurite, jurite ga to, samo njega jurite, nikog više. Au, ljudi, imam lošu vest. Šta, ima ih puno. Ugasio mi se telefon. Je lepo da ga turiš da ga puniš. Ugasio mi, ja nikad više neću da uzem iPhone. Ja ti kažem, moj traje po 3 dana, 50% od moje za 3 dana. Znači, to Tebar, na iPhone 6S nije ti 10.000 mAh baterije. Brate, na Teslu je 5200 naše. Na moje 2200. Moje 3,5. A gle, on samo skače, ja ga vidim gde. Ko, me ja? Ne, ovaj. Oh. Čekaj bej, majmune. Oh, hello my little friend. Na bendike, neki snima samo zvuk. E, desi, jebe ga iza mene. Čuješ ti? Dođu ti te šta sam našao. Ali ovo nije jebimo, ljudi moji. Ovo je meni su mešne. Kovato! E? Sad uključi bendike da ti se čuje makar zvuk. Čuje se zvuk, preko Skype-a se sve čuje. Da. Ja ne snijem Skype, ja samo igritu snijem, ovo mi se ne snijem. Ja snijem, brate, Shadowplay, meni si sve čuje okolo. Znači, čuje se Skype? Čuje se sve. Kako me samo mislim da čuje? Vidim Denić, gleda šta skače, gleda, šta trče. Pobegao sam. Be! Čekajte me, majmuni be, koje ste ubrzali? Vrlo vam ga neko tu kupe, dođi, pratite me. Tebe da pratimo, evo drvo te napada, Alexo. Žuri 9. Žuri 9, žuri 8. Evo ga, evo ga, sad će vrišti. Vrišti, molim te. Evo ga. Gdje? Mene juri. Nešto tamo svetli. Nešto tamo svetli. A da, stvarno svetli. Ajde tamo da odemo. To izgleda glitch, to je glitch ili je tekstura pogrešna. Jebao te glitch. E, sad ću tamo ga dovedem. Slobodno, Alexo da juri, mene neće. Jeste mi kurac. Mene prezire zato što imamo ovakav skin. Šta mi ga dovedete, neću vas jebem usta. A šta je uvej bre, uvi? Pa to je njihovo sklonište. Jeste moj kurac. Gle, ono što svetli tamo. Gle, kako mi ispod silo! E, Alexo, kod tebe se nabijem. Ti! What, gde ideš ti? Vez jebe ti be! Ja sam... E, ja sam se zaglavio, fuck. Ovo si izjebalo nešto tekstura da ga jebem. Kako ste pravili se oće da bi plaćao pare za ovu igricu još? Pogledao si sivač, brate, pogledao si sivač. Znaš da možda ućem unutra? Pa, čuje se jebem te usta. Ko je bro ovo? Što me ne odbacuje? E, ima izlaz, evo ga izlaz. Aha, to je samo tekstura. Ali ovde mi izbacuje, pogledaj, sad ću ti pokažem. Pogledaj, došao sam ovako i samo sam ovo uradio. Kako? Ovde, e tu i sad odskoči. Skoči se! Samo tu odskoči. Sad možda pošto da ulazim. Skoči se. Ne moraš, imaš da iz... Uš, jebem te u dupe, ti me mene ovde i podjebavaš. Ove drugo... A jebem ti! Zaglavi se, priznajem, uplaši mene. Mene uplašilo. A ja sam umro. Imuni, sad li sam ja sam jebem ljudi? Evo ulazi, čekaj me na spawn. Boju ću te čekam. Evo ja te čekam. Vidim me. Trčimo. Evo ga on došao, upropao se brate. A meni iznenadilo pa je samo počeo da krišti, samo sam što se šumilo. Gre. Čekaj. Pardon. Kad uključite ovaj kurac, kako se zove ovoj? Ovaj zeleni jebem ga usta. Night vision konju. Aj. Da ga nataknem na kurac. Možda da idete onej... Pupinzi. Mog da vidim gole cure. Vidim gole cure. Vidim s tim gole cure. Hoću vam, vam nismo bili. Ja pratim njega, ajde ima šta on teo. Brate, ostali su nam još 3. Ne, još 3, još 7 nam ostali. Još 7, lijp. Kve? Kve? Gdje mi jebete? Eno ga, tamo jedan, eno ga i dva. Idete mi jajca. Izvešte jedan. Eno ga puding. A ja kad... Ja radim bunny hop. E, ovo je pećina. Ja sam našao još jedan.
A dobro, to Deni. Ajmo gore, Deniću, može se po... O, ne može. Testevi. Ne može, ne može, znam to ja. Igrali smo ja i ovaj... Crnac. Ko, Cigamen? Rasista. Pa da mi izližiš se ovo. Rasista, evo ja se penjem, ne može. Čekaj, Bela. Da, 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 da. E, nego još jedan, nego još jedan, nego još jedan. Ovdje se nalaze ovdje. Ovdje se nalaze, ovdje nije pal, ovdje smo bili. Vi što ste konjivi, ste kukurac. U kogu sam ja skačem po planine. Ja sam brate super hik. Bla, neću da dobijem copyright. Ću ti jebem pleme, samo li dobijem copyright, tebi čega? Planine! Tamo nema zime! Idem u planinu jer tamo nema zime, brate, pa to je samo izreka, konju jedan nevaspitanji. Stvarno. Pa imaj pesma. Daži ti pustim ja copyright song. Ljudi, tu je negde, vidio sam ga. Nigo, čekaj me. Nemoj. Aha, prpa. Jebalo ću te usta. Ja to mog da mutujem, ja to mog da mutujem. Ej bre, da puštaš pesme jebem li te usta, aj se čuješ jebem li te usta, lažovski. Aj, dio ti strasni jebem li te u dupe. Ljudi, vidio sam ovdje jedan pudin. Ja pratim Denića, on se vrti ovdje, ne zna ni on gdje ide. Telefon jebem te usta. Ko? Ti. Šta ja? Neko se ispraznio s telefon, kako slušaš pesmu jebem te usta. Ja sam našao dva. Dečko, ja na kompjuter čas upalim to. Fali nam jedan, ljudi, fali će nam jedan. Ne, još jedan, još tri nam fale, ben. Još jedan, trenutno sada. Još dva. Evo ga. Jao, nešto mi iskoči. Evo ga ovaj. Deniću, gledaj ovaj, Deni, gledaj ovaj. Vidim. Ajde ga jebemo. Prijatelju, ajde ti jebeš. Možemo da ti jebemo, daj da ti jebem, ja hoću. Viš, a ti ste rankovi. Evo ga, evo ga, beši. Tri jebre. Umr sam. Imam familiju, skupili smo da skupimo sve. Aj uđi, pa da ja ću da tražim. Mora begam od ovoj, ko je ovaj przi jebem ga u dupe? A mene Juri. Dobro, mene Juri, više ćete. Ljudi, još jedan fal. On samo Juri, ništa nema i u patku. Da me ugrize za nešto. Da, tebe će ugrize, brate, za dupe, da ti se naduje dupe, jer ga nemaš. Tan, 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 tan. Ne brini se, za matricu ti ne može ukinu ništa. Brate, fali nam jedan. Samo mogu copyright da ti udare. Ne mogu za matricu. Jer ja pevam, brate, ne pevam, brate, isto kao oni, nego više pevam. Tan, taran, tan, tan, tan. Dobro, kaj ti da pevaš, sam ću ti priči za ovo koje se dešava u igricu. Bolje ti nemoj da pevaš. Ne znam gde je lik, ova likuša. Ja sam se zaglavio. I fali nam jedan puding. Jebe, prođe, čekaj. Da ljudi moji, ako vam se sviđa osvjetljenje, evo je lampica, čekaj. Ete, lampica. Bra. Gde ste vi? Oboje ste mrtvi, ne, niste. Čekaj, be, ja tražim ovaj govnjivi. A to i ja tražim. Ja chillujem na spawn tebe. Da nismo bili, be, ljudi, moram nigde da nismo bili, da ga jebem. Čekaj, odavde moću vidjeti. Ja radim bunny hop, meni je ekstra. Ladim dupu. Čekaj, gde pa ladim? Ja, Alexo? Pogledam, koje hoćeš? Ora ti pustim omiljenu pesmu, ali no, nije copyright. Nemoj, nemoj ovdje, nemoj! Nemoj, ljubim te, ljubim ti patku, koju nemaš, sam nemoj. Ne, nego onaj, on mi je. Kod njega, znači nije kod nas, dobro je gio. Šta bre, aha. Ne bre, nema ga. Ja sam malo prehlađen, izvinite zbog toga. Ne, ne, nešto svetlitam. Aman, to je bug, tekstura, konju, igrice rađena. Ne, mogu. U more da idemo, ajde da plivamo. Dobro, u more, kude ste vi otišli, pa more, ja more, u pravi život nisam nikad vidio jedin ovo, gdje ću vidim. Kude je ovdje more, zbavam se, ja sam bio već na more. A, kad si bio na more, ben, ne lažiš? Evo ga još jedan easter egg. Jebao te easter egg, kude ste vi? Kod easter egga. Kude je easter egg, djena tako? Kod plažu. Jebala te plažu, kude ovdje plaža ima? Te bro, upali Night Vision i vidi gdje piše Gio i Luka FT, pa si glup. Ono i ovo ko piše Gio i Bente u dupe. Ono soba se zove Gio. Jebao. Ono mi smo svi Gio.
Čekaj me, daj me da nalazim ovaj kurac, bre. Vega! Vega! Ljudi moji, ja se smejem. Jebem li mu zaraz koji ga napravi tako glupo. Njega, znaš kad ga pravili? Njega kad ga pravili, puku ga kondom na crnci. I on tako greškom nastavio. Znači je nije logo. Ja kad sam jebao majku, on jebem li mu familiju ovu. Koja boja on? Ljubičast. Puku u ljubičasti kondom pa se razlio. Pustio boju od kondoma. Gde, ajde, ja si idu, gde. Ja ne znam gde je posljednji. Ja ne znam što ja tražim, majke. Ja znam gde. Gde? Eno ga. Čekaj, dođi vam da se okupimo, dođite vam. Dođi vam, čekajte me. Evo, ja sam ga našao. Izaš mi ti me. Gde si ti, konju? Evo me. Ma ne ti, nego Aleksa. E, vesam. Čekaj. Dođi ti. To! E, kura stavlok. Ljudi moji, skonto sam foru, kad koristite Night Vision i kad skačete, pojavio vam se kao mali boja, onako plavkasta boja. I onda tako lako možda nađete. Napravi menjaj mapu, da ne bude isto. Ljudi moji, stijemo već 21 minut i skoro 25 sekundi, znači wow, znači igrica je brutalna. Trebalo bi da izlazi Mortal Kombat X, snimao sam Mortal Kombat X. Znači wow, ljudi, wow. Pardon, uff. Pali novo. Aj, pozor. Pozor. Novo. Logan. Neko je da zvao Room Logan. Izjedi mi taj kurac što napravio. Ajde me napravi tebe, ima sustav. Sada pravim još, a? Još pa još će snijemo, neće valjda volku. Aj, server 10. Ajmo još ovaj game da odigramo, jer ovaj treba baš dugo ovaj prošli. Taman još ovaj. Još jedan ovaj ko moj kurac napravio. Aj, server 10. Vidio sam. Jao, Lake, jao, taj bi, ti bi... Ja, zašto si ovu javu ne mogu da igram, ovaj brate malo strašnije. Ja sam ovaj najgora. Znači, stvara se neko ogromno čudovište, jebeti sve. Ne se stvara ovaj čovo ogromno čudovište, nego meni mapu, begi, ne mogu ovo. Prpa ga, prpa ga. Čekaj, stani, odgovaram na poruke fanova. Ajde, ne imam. Šta mi radi devojka, ne mi je telefon, da im šta mi je. Ajde, klip stijemo, bez ebi, teba ovo s Facebook. Evo, teber, pravim sobu. Kupa se, super. Ajde, kaže, kupa se, super. Eve, ljudi, od 10 na prvi od crtku, nemoj kao sve da mi pišete po komentari, ovaj kacigani. Ajde, kući kanal 10. Kanal 10, pa nemaš ti 10 kanala. Ja pa kanal 10, soba 10. Jao, još, jao, va, brate, crveno. Ko može? Ajmo, počnemo da tražimo. Neko... Čekaj, majmune. A? Ja ga čujem, brate, on je ovde negde. Ja sam smanjio skroz, ništa ne čujem. Ja ga čujem, diše. Evo ga, evo ga, evo ga. Ko? Pa mislio na puding. Ne kažem čudovište, on tu negde odmetu. Kad skačete vidite senku od pudinga. Nije senku, nego teksturu. Nisam ti ja rekao, Ben, te uzim. Eno ga, eno ga. Jaše konja beloga. Eno ga, ljudi moji, eno ga, čudovište. Ljubav, nemoj se odvajamo. Evo ga, čudovište. Da, pa, čekajte, pa što ste pobegli od mene? Eno ga puding tamo. Eno ga, čudovište, neki mumija zombi. Ma idi po puding. Mumu neće njugati. Eve, evo šta je? Aaaa! Mene jebe u dupe, to je vaše dupo. Znati kako trči, kako trči. Aleksos, čekaj mi za tebe sam. Kurac, sve čekam. Ja sam lepo rekao da će onda tu diše negdje, ja lepo kažem da ga čujem kako diše. Iza kurac, aj dođi vam. Evo ga ide, ovaj trči brat, ovaj ide za nama. Loš pribe, uf jebem, dođi da ga izgubimo vam, dođi vam. E, tamo, on puding. Što si ga zvao kod nas? Ja sam ga slučajno, nisam teo. Uš će ben te usta, to zbog mene, mene repiraš je ben te usta. Evo ga, rage na delu to, ja volim kad on umire, brate. To je znači, jebi ga uzira mozak. Eno ga, eno ga, ja ga vidim da je eno ga. Tamo sedi. Baš sedi, on čovjek šprint uvatio. Pa više ne... E, čujem ga. Evo ga, iza nas je, iza nas je. Jo, si na... Jebem ne mu fa... Voli po vebe... Voli ga... Jebem li te usta, kovan? Debra. Jer begaš ko pička. Pa mora malo. Ne, glitch, ne, fuck, fuck.
Uštira. Beži, Deniću. Pa ne mogu da čuva se. Je li iza mene? Nije. Julija, ću moj ben familiju. Ovaj brate, ovaj najgori boss. E, ljudi, mogli bi mi tab da napravimo, a šta kažeš? Mogli bi. E, ljudi moji, prešao sam 110 subscribera, like. Ja sam prešao 440, a još malo 450, ono. Ajmo do 150 subscribera, like. Ja do 500 da stignem i ono, znači... Ja do 250, da se vratim na 3, na 500 i ekstra mi je. Više ne trebam ništa. A prvo idemo sada do 200, znači fali mi 90, pa idemo. Ne, ajde ne pogledaj neko prati mi na svoj panzol. Ne vidim ništa zato što je, on treba da se popne prema gore. Da, mi smo u šume. Nismo u šume nego, brate, u brdske planinske predane. Pa to, na Hisar se popeli. Ovo nije Hisar, brate, ovo mi da se penjamo mi bi umreli, brate, ovo tele sabis i du. Nema ga, majmuni. A? Nema ga, skubi smo ga, čuti. Evo ga, konju, evo tebe, Juri. Eno ga, debilčinu. Tebe, Juri. Ovaj ne staje da nas Juri. On nas još Juri. Alekso, beži od nas. Jer premlice usta, sve ja da bežim. Ja nisam, ja sam bio kriv, ja sam kriv. Pa, debra ono, bežite od mene. Ja sam morao dojmo da saj vimoc. Evo ja idem. Čekaj. E, neko je ušao, to. Sad nek njega, Juri. Ti familiju guest. Ako mi se nije subao na kanal, odmah da ga banam. E ljudi, inače, posetite Aleksa da staviš obaveznu deskripciju IP mog samp servera, tače nije samo moj i drugari. Oni igraju samp u dupe VBM, najgori igricu, dobro, nek poseti, da poseti njegov ovaj server. Znači, posetite server, mod stiže, znači mod ubica, nećete verovati. IP će imati u serveru, imat ćete IP TeamSpeak-a, znači tako da učite da se zezamo, da što pre napunimo 50 slotova. Čim stignemo do 50, odmah širimo na 100 i tako dalje. Slo neki kur, jebalo te slo u dupe. Ljudi, ja nalazim jedini ovde pudinci. Znači, ljudi, sad ću da vam kažem. Trenutno imam, samo čas da pogledam, trenutno imam 442 suba. Znači, dok snimamo klip 42. Posle ovaj klip hoću da imam 450 suba. Ne, posle ja ovaj klip želim da imam 150 suba i... Znači, 400... A ti tražiš 60 suba da dobiješ. Nije nego... Znaš koliko tražim? 40 suba. 40 ovaj treba da mi obezbedi još 200 subscribera, ali neće Cava. Znači, ljudi, još 8 suba i ono, znači, pravim specijal... Ne, prati nas više. Idemo Aleksu. Ono ga dosta, već se ga utupio, jebeo vas, rekli imam taj kurac. Dođi vam. Ljudi moji, vidite kako kamera snima, znači, jebe kevu. Jebem ja tebe usta. Mrzim tamo, bre, rasistu. A kude ja mog rasista, budem ovo ko crn, ko katran. Pomoguš, vređaš, brate, vređaš nas. Ok, vi ste belki. Eto, vređaš nas. E, Lex, kako sam ja našao Lexu, te, bre, ne mogu da veri. A vi ga nemate, imate milimetarsko pače. Jer znate gde je on? On tačno stoji u sredini i čeka nas. Kuj bre? Kuj? Demon? Mumija? Ne, ne mumija više. Vegan Lex, kako sam ja došao kod njega, samo mi to nije jasno. On je došao prema mene, kod mene, pa je onda otišao prema tebi i Gess je izašao. I ja sam izašao slučajno, fuck. KO? Fuck. Jebem li te uka, to mi namjero ti p***nju nas. Cijelo ovaj p***nju. Ajde, ako hoćete ispalimo, Alex, hoćete li? Nemoj, će plaća, nemoj, ne mogu da trpim kako ćete ili. Vesemo vas! A! To ovaj ne prati! Aha. Ti mi jeb... Luk jebati, šta je ta tvoja, ti mi ovaj ga privlačiš. Govnjiva. Majmuna, ovog. Ovo je, begi od mene, već gdje si me... Jebi me, će me jebeti više, meni mogu bitno. Ja begam od njega. GLEBE NEMO ŽRIPA! OLU! NE STOJEM U CESTO STAJE! GLE OVO! REBEN TI... MEM UDE TEDA MOJ VEM. A zapeo, zapeo mene da me vata. Izeš mi kurac. Pizda ti materina. Uj te napravi. Gleda se, zagledaj. Gde si, niga mene, gleda sam ja. Ko se tu ukačive? Nemam pojma. Fali nam jedan puding, a ja ga tražim.
ti ovo već, da može čovjek da mrzne. Gledaj ti ovo, kako je ovo? Brate, ovaj je zašao. Ne, nije zašao. Ja pičko jedna. U što te ne uvati. Ljudi, fali nam jedan puding. A ja ne znam gde je. A ko te je? Ja sam našao 10 pudinga. Sad će Aleksa da nađe. Pogledaj sam ja, Alekso. Gde si? Pogledaj me. O, se me to više... Ovo je, ljudi moji, toliko dobre igrice, ja ne znam, trojke, još luđe, ima puške, pištolje, ima, znači, misije da prelaziš, znači imaš levele da prelaziš, to misije, to još više sniđe. Ono me gulice. Uvatiš me za kurac i ti ovaj. Uvatiš ti prvo mene najviše. Moru, brčas, moram da napišem nešto o jednom liku. Ljudi moji, fali nam jedan puding i vi ne znate gde. Fali ti, ljudi. Kako je to realno da vi ne znate da je puding, a ja sam tašao 10 komada? I sad ja moram ponovo da tražim, dobro, dobro. Treba da dobijem ovo za platu. Gdje ja tebe ustam? Pa ja ne znam kude je tu ovaj puding. Ja ne znam kude ga stave. Basi vam zovi. On sad ga stavio tebe, stavite ga negdje da se može nađe, ne da ga turite u dupe. I sad kad bude u Aleksinu dupe. Čekaj. Da pogledam. Evo ga, našao sam ga, pređena misija i završavamo klip. Da nađe? Našao. Čekaj, nemoj da... Ne, nemoj da se okupljaš, čekaj da se okupimo. Čekaj, nemoj Mrtav da... Mrtav sam. Da se okupimo, daj se od njega da te ne bem usta. Dođi vam. Sretna svima, srpska nova godina. Čekaj, nemoj da ga gledaš sad ovaj. Da čujete, a? Ne, pa čuje se sve, brate, preko Skype-a. Aj, ulazi da završimo klip i to je to. Snijemo već 32 minuta. Če, pa lako nek snijemo. Ček, svi da se kupimo. Sad će snijemo po niki koje bemo regija. Nego on neće doći. Samo od toga, nije spremio bulješ. O, plaći me, brate! U sekundu, Zeno, čuti! Lele. A brate, vrčka! Ovaj si ovo poređi babulete! Jebem li u... Tu ne ti familiju pišu! To je bilo to da ovaj klip... Sva si bio... E, ako hoćete još ovo... Nije tačno! Ova pička tamo Nigamen... Ova Nigamen pička mnogo voli da laše... Duguje mi 200 subscribera, znači... Svi ljudi! I daš mi kurac! To je bio to ovaj klip, sad si bio Nigamen, ove dve pičketine, posjetite ti dole, ako želite još ovo da snijemo, obavezno lajkujte klip ovaj, napišite u komentar Alekso i ispuši mi koji ovaj, snimi ovaj klip, ja vidim tako grešim reći. To je bilo to ovaj klip, sad si bio Nigamen, sve mi ti pičke skipe, to je bilo to ovaj klip, sad je bio Nigamen, to je bilo to ovaj klip, pogotovo na Luka FTV, ljudi moji, i vidimo se u sljedećem klipu, see ya! Ajde, see you, peace! Znam se.